Možeš ti pustiti ovdje. No, aj to, pa vidite Nojine slike u autu. To ćeš mi odmah nekako prebaciti da Igoru pošalje. Viš što je meni ovo. Opraćiš mu sam rukice, jel? Da, ma ne. Nemoj ga po jajcima, jesi čuo. Šta? Ne moraš se bojati, neće ti mi 100%. Ne bih htjela da njega buje u podnjevu. Da se igra. Nek Marin gleda. Da. Boga. Reci ti mi. Recimo ti mi. Joj, što je meni ovo. Boga, nek malo gleda šta ovaj radi. Ovaj ne. Pustimo to duje. Bravo. Bravi ti mi, bravi ti mi. Baš bi ti taki u stanu trebao. Ja bi. Daj to. Tik. Kad je Noa bio mali, on nikad zajaš i ovaj se digne, znaš. Nije se digno i nikad ga nije prebacio. Vidiš te, kako je Noa. Ti mi tako on njega kopirao, on njega kopirao baš. Evo, danas u vodanju. Ty blaženičuku.